Danas u apoteci 1 u centru Vranja, u ulici Stefana Prvovenčanog, u okviru obeležavanja Međunarodnog dana gluvih, u saradnji sa Međuopštinskim udruženjem gluvih i nagluvih Pčinjskog okruga, zvanično počinjemo sa pružanjem specijalizovanih farmaceutskih usluga gluvonemim osobama. Dve naše farmaceutske tehničarke su u junu mesecu završile školu znakovnog jezika i na taj način su stručno osposobljene da našim sugrađanima neposredno pruže sve potrebne informacije pri izdavanju lekova. Uvođenjem ove specijalizovane usluge, izdavanjem lekova upotrebom znakovnog jezika, apoteka Vranje nastavlja sa svojom poslovnom politikom društvene odgovornosti, u okviru koje smo u prošloj godini započeli projekte doniranja pelena osobama s invaliditetom, doniranja akumulatora za invalidska kolica i postavili smo pristupne rampe kao i šaltere posebno obeležene za invalide u svim našim apotekama kako bi oni što pre došli do potrebnih lekova i do potrebnih informacija o lekovima. Ja bih sada dala reč predstavnici udruženja. Evo, ja bih želela da se pre svega ispred organizacije gluvih i nagluvih u Vranju zahvalim pre svega upravi apotekarske ustanove u Vranju kao i osoblju apoteke koje je uložilo napore da svoje usluge na adekvatan način približi i gluvim ljudima. Pre svega, ovo mislim da je veliki korak napred u sprovođenju politike ove ustanove o približavanju pružanja usluga i osobama sa invaliditetom. Na ovaj način će, naime, naši članovi moći da u ovoj ustanovi dobiju usluge i sva potrebna objašnjenja što se tiče upotrebe lekova, koja su možda do sad za njih bila nedovoljna jasna, a pre svega tu je jedno zadovoljstvo gluvih ljudi da mogu sve te informacije da dobiju na njihov gestovni jezik. Pored toga, značaj upotrebe gesta za gluvog čoveka je velik jer se na taj način prihvata, odnosno uvažava njegova različitost i tako dolazimo do većeg samopoštovanja i samopouzdanja kod gluvih ljudi. Danas, veoma je važno što se rad šaltera zvanično počinje danas, kada gluvi ljudi obeležavaju svoj dan, dan gluvih, znači u celom svetu, pa i mi taj dan obeležavamo danas na veoma skroman način u našoj organizaciji i danas će svi oni dobiti ovu veoma značajnu informaciju o početku rada šaltera za njihove potrebe. Sigurna sam da će oni to primiti sa velikim zadovoljstvom. A pored mene je i predsednik Međuopštinske organizacije gluvih i nagluvih u Vranju, Milan Bogdanović, i on može da vam kaže nekoliko reči o značaju otvaranja ovog šaltera. Lekove za temperaturu, da. Znači temperatura se ovako. Evo, Milan je rekao da je veoma važno što se baš danas otvara ovaj šalter za gluve ljude. Važno je što će oni izbeći čekanje u red i mnoge neke nesporazume kada se nešto dešava, njima nije jasno šta je tada u pitanju. Znači, izgubit će to čekanje i neke čekanje u redu nesporazume. Evo, kaže sada da mi imamo na našim knjižicama oznaku da se radi o gluvonemom licu i rekao je da mu je veoma važno što će moći da pita i da iskaže svoj problem, da li ima temperaturu, da li ga boli stomak ili glava, što će moći gestom da kaže i što će neko sa druge strane da razume taj problem.
Ja sam Marković Biljana, tehničar u apoteci u Vranju. Kurs je trajao 7 dana i veoma zanimljiv i veoma interesantan. Znači, veoma lepo i jedno prijatno iskustvo i naučili smo tu oko 700 pojmova, znači za tu nedelju, i to je početni nivo znakovnog jezika, znači taj početni kurs. Šta za vas znači ovo što ćete moći da pružite usluge gluvonemim ljudima i recite nam da li je bilo teško? Ovako, ja sam Saška Šorbatović, farmaceutski tehničar u apoteci Vranje. To što sam već rekla koleginica, ja znači samo mogu da potvrdim da je bilo teško, jeste, zato što se susrećemo sa nečim što je za nas novo, a s tim da možemo pružiti bolju uslugu osobama sa, da ne kažem invaliditetom, nego gluvim i nagluvim osobama, znači da imaju bolju komunikaciju sa nama, a svaki uspeh, iza svakog uspeha stoji bolja komunikacija sa pacijentima.